Nastavkom karavana programa Zajednici zajedno, u okviru kojeg kompanija NIS obilazi partnerske gradove i opštine koji su njime obuhvaćeni, Čačanski dom zdravlja dobio je donaciju dva sanitetska vozila u vrednosti od 8 miliona dinara. Generalni direktor NIS-a Kiril Tjurdenjev istakao je da je ulaganje u zdravstvo prioritet ove kompanije, a da je u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i lokalnim samoupravama u toku prošle godine NIS uložio 1 milion evra u 20 medicinskih ustanova u Srbiji. Ova po svemu izazovna godina pokazala nam je da imamo pravi cilj i da od njega da odustajemo. Tehnologija je svakako veoma važna, ali su ipak najvažni ljudi, njihova stručnost i posvećenost. Pre svih, to su medicinari, ljudi herojske snage. Kod nas u NIS-u, to su naše volonteri, koji u svaku akciju unose mnoge volje i entuzijazma. U spoju tih dobrih energija je naše trajno opredjeljenje da u zajednici uvek budemo zajedno. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Aleksandar Stefoski izrazio je zadovoljstvo što je prisustvovao primopredaji vozila, što, kako je naglasio, predstavlja potvrdu dugoročne uspešne saradnje Ministarstva zdravlja i kompanije NIS. Znamo da su kvalitetna sanitetska vozila, mini bolnice, od velikog značaja za pružanje pravovremene pomoći svakom našem građaninu, a znamo da adekvatna medicinska usluga i pravovremena pomoć, koja se meri, znači, sekundama, mnogo znači kako u spašavanju života, tako i u brzom dolasku do adekvatne i odgovarajuće zdravstvene usluge. U skladu sa tim, Ministarstvo zdravlja je u proteklom periodu preko 200 sanitetskih vozila nabavilo za potrebe svih ustanova na teritoriji Republike Srbije, jer smo prepoznali značaj i pravilno raspoređivanje za sve ustanove koje su bilo u centralnim delovima, bilo u velikim gradovima, bilo u manjim mestima ili udaljenim postavama. Zdravstvena zaštita je društveno pitanje koje se tiče svih građana naše zemlje, te stoga Ministarstvo zdravlja, kao što se vidi, kontinuirano ulaže i unapređuje zdravstveni sistem. Samim tim omogućujemo da svi građani naše zemlje imaju jednaku dostupnost zdravstvene zaštite, brzu i pravovremenu pružanje zdravstvene usluge, a uvek su dobrodošle društveno odgovorne kompanije kao što je NIS da sarađuju sa Ministarstvom zdravlja. Ja se još jednom zahvaljujem i drago mi je da se ova saradnja nastavi u buduće. Gradonačelnik Milun Todorović podsjetio je da je NIS tokom 7 prethodnih godina kroz 32 projekta uložio 56 miliona dinara, a da je u 2020. godini 8 miliona dinara kompanija opredelila za digitalizaciju škola. Dame i gospodo, uvaženi gospodine Tjurdenjev, Stefovski, direktore Pajoviću, gospodine Grujičiću, gospođo Bošnjaković, dragi volonteri, uvaženi zdravstveni radnici Doma zdravlja Čačak, veliki junaci ovog velikog izazova 2020. godine bolesti COVID-19, hvala vam na svemu što činite za naše sugrađane. Šta reći o projektu Zajednici zajedno između Naftne industrije Srbije i grada Čačka, evo već 7. godina za redom, 32 kvalitetna, odlična projekta, 56 miliona dinara je Naftna industrija Srbije investirala u grad Čačak, anketirajući naše sugrađane, naravno po onim projektima koji su najvažniji, najprioritetniji, pre svega za mališane, a naravno i za ostalu populaciju. 18 igrališta na otvorenom, jedno od tih je i najlepše i najveće, koje je gospodin Vadim pre dve godine svečano otvorio u našem velikom parku, i još 17 igrališta i terena, pre svega za naše najmlađe sugrađane, naravno i za sve ostale. 7 institucija kulture. Prošle godine ova dva divna sanitetska vozila kompletno opremljena opremom, naravno za hitne intervencije za stanovnike Moravičkog okruga. Ono što posebno raduje i imponuje da je Naftna industrija Srbije, gospodin Kiril Tjurdenjev i svi njegovi saradnici toliko liberalni i posvećeni nama sa lokala da ta komunikacija zaista i sinergija, rekao bih, na nedeljnom nivou. I oni prepoznaju sve one potrebe koje su, naravno, sa vladom Republike Srbije, koje su neophodne za zajednicu. U ovoj 2020. godini takođe 8 miliona dinara opredeljeno je za škole, osnovne i srednje škole, za digitalizaciju, ali i za bezbednost naših učenika, koliko je njihova širina i veličina
velika, evo, i ove godine su pokazali da, iako je naših 10 osnovnih i srednjih škola apliciralo za taj projekat, imale novca za 8, oni su zaista veoma razumno shvatili da je neophodno svim školama pomoći i svih 10 škola dobit će sredstva za digitalizaciju, opremanje računarskih odeljenja, ali i za bezbednost dece, pre svega mislim kroz videonadzor i sve ono što je neophodno. Ubeđen sam, naravno i znam, da će gospodin Tjugdenjev i gospodin Grujičić, gospođa Bošnjaković, gospodin Vadim i svi ostali saradnici, naravno sa nama sa lokala, kao i do sada prepoznavati u budućnosti dobre i kvalitetne projekte i nastaviti ovim putem. Još jednom veliko hvala NIS-u, veliko hvala naravno Ministarstvu zdravlja, koji je uvek sa nama, velikim i divnim volonterima koji su ovde sa nama i na kraju najveće hvala našim zdravstvenim radnicima. Sanitetska vozila obezbediće domu zdravlja kvalitetnije zbrinjavanje pacijenata, pravovremeno stizanje na adresu i pružanje adekvatne lekarske pomoći. Direktor ove zdravstvene ustanove zahvalio je na ovoj vrednoj donaciji jer, kako je istakao, hitna služba pokriva ne samo grad Čačak, već i okolne opštine. Izuzetno sam ponosan što smo danas ovde u našem domu zdravlja Čačak, ugostili predstavnike kompanije NIS, koji su se predstavili svojim projektom Zajednici zajedno. Želim sve da ih pozdravim, da pozdravim generalnog direktora Kirila Tjurgenjeva, gradonačelnika Čačka Miluna Todorovića i predstavnika Ministarstva zdravlja u ime ministra, državni sekretar Aleksandar Stefovski, kao i Zorana Grujičića, predsednika nadzornog odbora NIS-a. NIS kao jedna velika i odgovorna kompanija poznata je duži niz godina da prepoznaje potrebe lokalnih zajednica i velika i visoka saradnja sa samoupravom grada Čačka dovela je do realizacije ovog projekta. Naime, od kompanije NIS kroz projekat Zajednici zajedno, Dom zdravlja Čačak je dobio 2 sanitetska vozila u vrednosti od 8 miliona dinara. Mi smo im zahvalni što su oni prepoznali potrebe našeg doma zdravlja, odnosno potrebe građana Čačka i čitavog Moravičkog okruga, jer naš dom zdravlja svoje usluge pruža i drugim susednim zdravstvenim ustanovama. Vozila Doma zdravlja Čačak u toku jedne godine prelaze blizu 800.000 km, jer znate da vršimo usluge i za našu bolnicu i onda samim tim jasno je koliko je značajna ova donacija na kojoj se mi zahvaljujemo. Želim da pozdravim i volontere NIS-a koji su ovde prisutni, ovde u našem centralnom domu zdravlja, našem dečijem dispanzeru. Oni su svojim aktivnostima ulepšali i oplemenili naš radni prostor. Na tome im zahvaljujem. Zdravstvo Srbije, zdravstvo Čačka, sigurno ne bi uspelo da odgovori svim problemima koji se nameću, problemima i obavezama, da nije kompanija poput NIS-a i drugih velikih kompanija koje su prepoznale i uvek uz svoj narod, uz svoju lokalnu zajednicu. Lokalna samouprava na čelu sa gradonačelnikom pravi svoje kontakte, pravi svoje odnose i svi oni zajedno dovode do svega ovoga što je sve na kraju u interesu naših građana. Ministarstvo zdravlja od ministra preko svojih državnih sekretara sve to prati i sve to dovodi do što uspešnijeg zdravstvenog sistema u Srbiji. Nedavno u borbi sa COVID-om koja trenutno u zatišju, mi smo uspeli da odgovorimo svim zahtevima, svim potrebama, ali opet, kako kaže i vaš projekat, Zajednici zajedno, svi zajedno. Evo, ja se svima zahvaljujem, direktoru kompanije NIS, kompaniji i svima vama ovde prisutnim. Članovi kompanijskog kluba volontera organizovali su akciju ulepšavanja prostora službe za zdravstvenu zaštitu dece i savjetovališta, a danas učestvovali i u sređivanju prostora oko doma zdravlja. NIS je program Zajednici zajedno pokrenuo sa ciljem pružanja podrške lokalnim zajednicama u kojima kompanija deluje i podizanje kvaliteta života njihovih građana. Od 2009. godine kompanija je kroz ovaj projekat realizovala više od 950 projekata vrednih preko 1,2 milijarde dinara.
Grad Čačak i kompanija NIS partneri su na ovom projektu od 2013. godine.